Paketu za izuzetnu saradnju i ukazano poverenje dodeljujemo sledećim kompanijama. Seme Promet iz Petrovca. Pozivam predstavnika kompanije. Zahvaljujem. Kompanija Semenarna iz Niša. Oni nisu ovde. Kompanija Nikom iz Kragujevca. I kompanija Agromarket iz Kragujevca. Nama je čast i da titulu prestižno priznanje najboljeg kupca u 2019. godini uručimo upravo kompaniji Agromarket. E, imamo još nešto za vas, možete najveći. Da, najbolje kupca.